Evo da počnemo. Samo da vam kažem, reći ću vam 3 ključne reči fudbalske igre, a vi ćete kasnije videti zašto ja to govorim. 3 ključne su komunikacija, razumevanje, saradnja. Dakle, ovo što ćemo raditi danas, ako nema ove 3 reči u svemu tome što radimo, onda je pitanje vremena. Ako igrači nemaju nivo komunikacije i ako ne razumeju jedni druge, znači nema saradnje, fudbalska igra je, rekao, siromašna, ne postoji. I sad ćemo to da pokažemo već u situaciji 2 na 2. Ja mislim da ste vi dobili programe i mi ćemo raditi znači taktiku odbrane, prvo grupno, a zatim timsku. Jako mnogo detalja tu ima, mi ćemo pokušati da vam pokažemo što više u ovih sat i po, a počet ćemo od situacije 2 na 2. Kasnije ćemo da dižemo, svaki novi nivo je plus 2 igrača. Imaćemo dvojicu, pa četvoricu, pa šestoricu, osmoricu i na kraju ćemo imati 10, odnosno ceo defanzivni blok. I sad da vam pokažem kad dvojica igrača sarađuju. U fazi odbrane. I to znamo da ako to sa loptom igrač u njegovoj zoni ide na pritisak, drugi obezbeđuje. I sada, ako je lopta odigrana drugom igraču, odigre. Dakle, menjamo pritisak i podrška. To je ono najbanalnije i najosnovnije. E sada, u situaciji već 2 na 2, ako igrač iza ne daje informacije igraču ispred, tu već pada i taj najmanji sistem. Ovo da se odigrava lopta, jedan ide na pritisak, podršku iza, to je jednostavno. Šta se događa kad igrači počinju da menjaju mesta? Dakle, on je odigrao loptu i krenuo na overlap. Šta se događa? On mora da da informaciju njemu, on je sada pogrešno stav, jer na overlap, ako on vrši pritisak, on mora da dođe u saradnju ovde i da kaže njemu da ide pritisak. Ajmo još jednom. Sačekaj, nemoj, samo radiš kad ja kažem. Ovog puta ja vodim igru. Dakle, igrač odigrava loptu i kreće na overlap. Ovde tražimo od njega i tražimo od njega prvo da mu kaže da ide u pritisak, a onda da uputi njega. Vrati se nazad. Idemo drugu situaciju. On mu je odigrao loptu. Krenuo je na pritisak. Ti si ostao. I sada, ako on vrati loptu, krene u prostor, šta sad radimo? Šta će sada zadnji igrač da kaže prednjem? Ako mu je on već otišao, naravno da on mora da uđe u pritisak, a on da ostane iza. Ali on to mora da mu kaže. Vrati se pa to uradi. Daj mu, vrati mu. Dobro. Vrati još jedno. Znači daš mu i ideš u pritisak, idi u pritisak, moraš da ideš u pritisak. Dođi u pritisak. Sad daj idi. Evo ga, znači mora da mu kaže i moramo ovde da izmenimo mesto. To su neke 2 najosnovnije stvari kad igrači počnu da menjaju mesto. Sada idemo da se rasporedimo, da vidimo kako ćemo to raditi u većoj grupi. Ajde. Šta?
ova vežba se izvodi, imamo 3 boje. Dakle, kad odigramo, boja koja je u sredini je boja defanzivna. I sada njih dvojica pokušavaju da oduzmu loptu, njih dvoje pokušavaju da iznesu lopte preko linije, ako to urade, odigravaju boji i idu tamo. Samo ćemo vidimo da vi uradite overlap, da vidimo kako će oni reagovati. Ajmo. Overlap! Dobro, to je bilo odlično. To je bilo odlično. Vrati mi loptu, idi opet početni položaj. Ajmo da vidimo kad odigraju pas u prostor. 1, 2. Idemo, izađeš. Nemoj mi na overlap. Ne. Daš pa ideš u prostor. Samo daš ideš u prostor, da vidimo kako će oni da reaguju. Izađi na pritisak, ajmo! Daj mu, dođi u prostor! Wow, samo niska lopta. Ti moraš da mu kažeš da ti ostaješ ovde, a onda ide tamo. Ajmo još jednom. Brzo izađi u pritisak. Inače, kad govorimo o pritisak počinje kad ja odigram loptu, ne kad on dobije loptu. Znači, čim sam ja odigrao, on mora pritisak da bi došao što bliže. Ajmo, kreni. Dobro. Ali moraš njemu ovde da ne možeš tamo. Dobro, daj mi loptu. Idemo sada da ova dva igrača, napadača, probaju da pređu liniju. Ako oduzmeš loptu, daš meni i ideš tamo na začelje. Igraj! Dobro, overlap, dobro. Daj meni! Tako je, ostaješ tamo. Idemo na drugu stranu. Znači, sad su njih dvojica. Ajmo da vidimo. I pritisak! Čekaj. Daj mi loptu. Znači, već od početka imamo problem. Nije krenuo pritisak kad sam ja odigrao loptu. Znači, pritisak mora da bude, čim sam ja dotakao loptu, on mora da ide u pritisak. Ajmo. Tako je. Dobro. Daj mi loptu. Morao si da mu maču iza. Dobro, ideš tamo na kraj. Ideš na kraj. Ajmo da vidimo. Pazi na pritisak. Idemo izaći. Dobro. Daš meni loptu. Dobro. Ajmo, plavi beli nazad. Dobro. Ajmo. Idemo pritisak. Dobro, overlap, pazi. Dobro, evo lopta ovde. Dobro. Još jednom da ponovimo. Ako ovde nismo naučili šta radimo, kad idemo u pritisak, kako na overlap, kako na pas po dubini, imat ćemo problema Znači, odigrali smo loptu, izašao si u pritisak, daješ mu podršku. Idi na overlap. Ti praviš pritisak, a ti mu nećeš pravi pritisak i ti ostaješ. Dobro, daj mi loptu. Još jednom, dao sam loptu, pritisak, daš loptu i ideš u prostor. Da vidimo sada. Znači, kad ide u prostor, uglavnom ti dođeš, a on ode tamo. Ajde da vidimo. Prostor! Tako je, to je dobro. Ali smo još malo instrukcija, idemo da nastavimo. Na pritisak, čim sam odigrao. Ajmo! Dobro, ideš, tako je. Nastavi i daš meni. Dobro, žuta pla, daj mi loptu. Nemoj da odigraš tamo, meni loptu. Ja uvek počinjem. Ani tu. Ajmo, pritisak! Dobro, ideš, tako je. Odlično, žuti ideš tamo, ajmo plavi. Idemo, pazi na pritisak, čim odigram. Ajmo! Dobro, overlap. I meni lopta, plavi moraš da oduzmeš loptu. Znači, da ne bude zabune. Cilj odbrambenih igrača je da oduzmu loptu.
Ako nisu oduzeli loptu, džabe i komunikacija, džabe i promjena mesta. Znači, da bude jasno, cilj je oduzimanje lopte i odigravanje treneru. Ajmo da vidimo. Ajmo! Dobro, tako, nastavi, pritisak, tako je. Daj mi loptu. Daš mi loptu na liniji, menjamo. Ajmo, pritisak. Tako je. Daj mu informaciju. Još. Ajmo, pritisak. Opet su vas izradili, ne sve to da se dogodi. Daj mi. Ideš tamo na telje. Ajmo jače, obrana. Ko je sada? Ajmo, pritisak. Ko je? Tako je, daš meni. Samo jedna stvar. Najprostije. Došla je lopta do njega. On pravi pritisak. Jer ima podršku iza. I on može da uđe u taj duel znajući da ako izgubi. Priđi. Ako izgubi, evo ga, on dolazi, a ti se vraćaš na njegovo mesto. Znači, postoje neke situacije koje moramo ovdje da savladamo. Pokazali smo sve. Sad ćemo samo da uđemo u igru, da damo igru bez zaustavljanja, da vidite malo kako izgleda taj kontinuitet igre. Dobro. Igra! Nastavi! Nastavi, daj loptu meni! Ajmo, meni lopta! Ajmo, plav! Ideš! A ne možemo da pogrešimo u najosnovnijem, daj mi... Ako pravimo ovakve greške, onda moramo da zaustavimo. Znači, pritisak. Pa ideš u pritisak, on se vraća. Nije. Broj 1 u fudbalskoj igri, kad se brani pritisak na loptu koji sprečava pas u dubini. Ako ne pritisak na loptu, džabe nam sve. Ajmo! Pritisak! A ne sme tako lako da te prođe. Daj mi loptu! Ali... Ajmo da vidimo! Pritisak! Tako je! Pritisak! Tako je! Ajmo! Opet su vas izradili! Daj mi loptu! Komunikacija još uvek nije najbolja. Mora da se daje informacija od zadnjeg igrača. Ajmo! Dobro! Beni! Dobro! Ide dalje! Beli, ideš tamo! Tako je, ajmo! Ne u prostoj izmeni ti nemoj... Dobro, meni lopta! Spremni! Ajmo! Pritisak! Nastavi! Pritisak! Tako je! Dobro, ide dalje! Ajmo, plavi! Ako moraš da izgledeš, daj mi loptu! Ajmo! Te prošao, daj mi loptu! Ajmo!
I meni lopta. Idemo plavi. Idemo plavi. Nismo odigrali noga, pa ajmo dalje. Ajmo dalje. Izađi. Izađi. To je dobro, to je dobro. Izađi. Pa moraš tu loptu da uhvatiš. Ne smeš. Ajmo. Loptu daj meni. Daj meni. Ajmo. Izađi, izađi, izađi. Tamo pri... Iz des... Tako je. Dobro, daš meni loptu. Daš meni loptu. Ajmo plavi, ajmo plavi. Ajmo plavi, ajmo plavi. Tako je. Još. Bravo plavi, daš meni. Idemo preko, idemo preko. Idemo preko. Overlap. Daš meni. Uzmi je. Daj mi loptu. Ajmo još jednom. Ajmo, ideš. Meni. Dobro. Dobro. Idemo na sljedeće. Dakle, pokušali smo da pokažemo osnovne zahteve u 2 na 2, kad igrači idu overlap, kad odigravaju pas u dubini ili kad igrač prođe u 1 na 1, a podrška dolazi da pomogne, a ovaj ide na njegov. Dakle, već u 2 na 2, ovo je što sam rekao, ako nema dobre komunikacije, ako nema dobre saradnje ovde, je li tako? Znači, samo smo pokazali principe kako se to radi i pokazali igru koja postoji u kojoj to radimo. Dodajemo 2 igrača, idemo na 4 na 4, povećavamo prostor, povećavamo broj igrača, povećavamo zahteve. Ajmo. Ajmo. 4, idemo. Idemo da se rasporedimo. Neutralna boja ovde. Ajmo tamo. Ajmo tamo. Ajmo, ajmo. Beli, vi napadate prvi, Beli. Vi prvi napadate, Beli. Plavi. Iza gola jedna ekipa, ajmo. A ne, Becu, a dobro. Da, znači žuta ekipa, da, dobro. Ali ne, Beli, dođi, plavi, idi tamo. Beli, dođite ovde na liniju, ideš tamo. Dobro, vidimo ovo polje igre, ovde će da se igra. Hoćemo da pokažemo razliku između klizanja, igranja linije levo i desno i pritiska. Odnosno pritisak, počinje bitka, idemo da vidimo kako ćemo da pravimo pritisak, kako ćemo da pravimo. Znači, idi nazad i suzi malo. Ovdje imamo jako bitan razmak između igrača. Otprilike kažemo da je ovo neki idealan razmak, može da bude od 8 do 10 metara. Ako, neću da kažem da je zakon 8 ili 10, ali može da bude jedno od ta dva. Ako sebe, linija se samo pomera. Ajde da vidimo. Pomeraj. Vraćaj nazad.
Dobro. I sada tu krećemo u pomeranje s tim što ovdje već imamo momena tehnike trčanja. Ovo je skakanje, ovo je trčanje. Opremeni igrač trči ovako i onda menja i trči ovako. I ide na jednu stranu preko noge i na drugu. Znači sada pravi razliku između i pritiska. Žuta ekipa treba da odnese loptu u slobodnu zonu i da završi. Da vidimo. Klizanje. Žuti. Zajedno žuti. Zajedno. Da! Pa čekaj, već smo... Daj mi loptu. Znači, loptu. Dobro, sad. On je na svog igrača, odigrajmo loptu. Sada, ko izlazi u pritisak? U njegovoj zoni. Pritisak. Ako nije izašao, već smo u problemu. Znači, omogućavamo protivniku odigra pas po dubini. Vrati se. Daj mi loptu. Skupi plavi. I klizamo. Klizamo. Pomeraj. Pomeraj. Čekaj. Daj mi loptu. Ako je pritisak, što smo rekli tamo, ne počinje kad je lopta odigrana, nego kad je on primio loptu, to ne važi. I ako kad je on primio loptu, ja nisam ovde da sprečim vertikalni pas i ja tražim da okrenem protivniku out liniju. Ja tražim ovo. To je kako ja vidim, to nije zakon, vi možete i drugačije, ali ovo je, što bi rekao Frank Sinatra, my way. Znači, moj put je ovo i onda stavim ovde iza. Daj mi loptu. Ajmo još jednom. Imamo detalje koje ne radimo kako treba. Klizamo. Vraćam. Klizamo. Kasni, daj loptu. Daj mi. Daj loptu. Vidimo, moramo da čitamo igru i moramo da donosimo odluke. Znači, on je okrenut prema njemu i okrenut će mu pas. Ti moraš da si spreman čim je dotakao loptu, da si krenuo u presing i da si zatvorio. Ako nisi, džabe nam ova zonska odbrana i sve ostalo. Ajmo, klizimo. Ide dalje. Ajmo! Pritisak! Ajde! Dobro! Ajmo, plavi! Ali, vi ste sada odbrana! Vidi da je dvojicu sredi. To su detalji na koje moramo da mislimo, inače džabe sve ovo. Pa, napada, plava ekipa, prvo odigravaj. Beli, klizimo! Ajmo dalje! Idemo! Ajmo jače! Šao su plavi i zapuci napolje. Ok. Plavi, ideš tamo, gotov si. Ajmo, Beli! Daj mi loptu. Plavi! Ajmo, odbrana. Ajmo, Beli, raširi sad ste napad. Skupi plavi, što se raširio toliko. Idemo, klizimo.
No, ajmo zajedno. Klizimo. Pressing. Pressing. Jače, jače. Ajmo, lopta meni. Dobro. Menjaj, menjaj. Vidite ovako. Znači imamo neka pravila i neke principe odbrane. Ja se rukovodim principima odbrane, izvinite, reću vam na engleskom zato što sam učio iz toga, poslije ću prevesti. Znači pressure, cover, balance, recovery run i compactness. Znači podrška, ravnoteža, recovery run, koliko igrača imamo i compactness, znači da smo složni. To je jedno. Drugo, imamo ovdje neke jednostavne principe u 4x4. Sada, ako odbrana nema brzinu, nema agresiju, nema snagu, nema duel, džabe nam principi i sva filozofija ovog sveta. Znači odbrana, ako nije agresivna, ako nije aktivna, zapovi. Ajde da vidimo. Da. Beli suzi, ođemo. Klizimo. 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 Ajmo! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo više! Ajmo, ostani, iskači! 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 Ide dalje! Dobro! Menjamo! Dobro! To je prava odbrana! Žuti brane! Dođi Beli! Sada! Ovo je zona igre! Žuti skupi! Klizimo! Idemo! Ajmo ti si! Meni lop! Dobro, nisam baš tamo. Gledaj ovamo, promenimo. U ovome pritisku igrač mora da bude spreman na uzastopne pritiske i na promene, ajde kažem, pravca. Stani ovdje. Ako sam ja odbrani igrač i ako sam ja usprintao na pritisak i nemam sposobnost da se vratim nazad ako je potrebno, također u sprintu, jer ja da sam krenuo, a on je odigrao loptu i krenuo u prostor, ja moram da pazim da mogu da budem ovdje, da još odgovorim svom zadatku. Dobro. I ono što je bitno, u 4x4, mi ovdje već imamo igrača raspoređenu formaciju. Znači 4 beka, 2 centralna, desni i levi, poslije imamo 4 vezna, 2 defanzivna, bočni, desni i bočni levi, tako da mi već radimo igru koja će kasnije da sledi. I u toj igri mi moramo ovo sve poštujemo. Dobro? Čekaj, žut. Plavi, jeste vi obrano? Pa suzi malo, šta si širio? Suzi malo! Pa suzi! Žut, opravaj. Klizimo, polako, ne ide nigde čuti. Klizimo! Ajmo! Dobro, Žuta, završavaš! Daj mi loptu. Ajmo, plavi! Ajmo! Izađi, Beli, sad ste... Ajmo! Beli, klizimo! Stavi! Ide! Vrataj! Ideš! Ajmo, brže! Ponovno! Ne važno. Dobro, promeni. Sad smo da igra traje oko 5 minuta. Da vidite princip. Ne
ustavljati. Idemo da vidimo, znači polje igre, kako reaguje odbrana, ulazak u zonu završnice i promjenu. I od čovjek uzmeš igrati. Igramo! Odmah igramo! Odmah igramo! Pritisak! Meni lopta! Ajde, Mari, sad ste na prvi! Ajde, ideš tamo izdamo! Ideš, pravi, ideš! Ajmo! Pritisak! Odlično, dobro! Menjaj! Ajmo, Beli! Ideš sad, ajde, kreći! Ajde! Tako je! Ajmo! Tako je, ideš! Brže! Ideš! Pritisak! Ajmo, pritisak! Oduzmi je! Ajmo! Izađi! Ajoj, morao sam izađi jače! Tako je! Menjaj, žuta! Napadaš! Malo vidi gdje je polje igre. Ajmo, žuta, ajmo! U zonu! Ovdje uđi u zonu! Ko pravi pritisak? Ajde! Jače! Daj mi loptu! Prelaziš plavi, napadaš! Beli, šta čekaš? Ajmo! Meni! Ideš! Izađi! Ajmo! Pritisak! Ajmo! Pritisak! Jače! Izađi! Dobro! Ajmo, pravi! Ajde! Napadaš! Ajmo! Uči mu! Jebana! Ajde, izađi! Jače! Dobro! Ajmo, Beli, napadaš, ajde! Daj mi. Tako je! Jače! Daj mi loptu! To je dobro! Igramo mušku odbranu, ajde! Izađi ranije, jer vidiš da se Izađi ranije! Daj meni! Ajmo, pravi, ajde! Tako je! Igraj dalje, pa oduzmi tu loptu! Gotovo! Beli! Izađi! Ajmo! Dobro, daj mi loptu. Ajmo! Ideš! Ajmo! Izađi! Dobro, ajmo! Jače! Meni! Ajde Bela! Bravo žuti! To je super žuti! Ajmo! Bravo! Dalje! Dobro!
Dobro, daj mi loptu. Ajmo, žuta. Ajmo. Ovo je posljednji. Ide. Od čest. Da, daćemo im pauzu. Ko je meni pauza. Treneri se morili, pauza. Ajmo. Znači, išli smo od 2 na 2, pokušali da objasnimo osnovne stvari, došli na 4 do 4, kompleksnije, brzina pritiska na loptu, kako pravimo liniju iza, sad idemo na 6. Povećava se prostor, povećava se broj igrača i povećavaju se zahtevi. Sad nam je mnogo bitnija distanca, mnogo bitnije. Vidite, kad krenete u fazi odbrane, od 1 na 1, pa do 10 ili 11, vi uvek radite, kako bih rekao, jedno telo. Znači, ne može da bude 6 igrača, da su 2 otišli tamo, 3 ostali ovde, 1 ostao tamo. Imaju svoje osnovne pozicije iz kojih kreću, zajedno se pomeraju, zajedno rade i deluju kao tim. Kad deluju kao tim, možemo da očekujemo da će se nešto desiti. Ako ne deluju kao tim, džabe. Sad ćemo da vidimo 6 na 5, ćemo jednu slobodnu zonu, vidjet ćete kasnije kad budemo igrali igru zašto, a sad ćemo da rasporedimo igrače i napadače i odbrambeno idealni raspored. Ja sam ranije radio 6 na 5, znači da ide 5 napadača na 6 odbrambenih. Po meni to je tako pravi posao za odbranu i pravi izazov kad igramo 6 na 6. Dakle, napadači će imati 2 špica, 2 bočna i 2 centralna. A naravno odbrana 4 beka plus 2 vezna ispred, defanzivna, i pravimo taj kvadrat koji je stup odbrane u ovom sistemu. Ajmo da vidimo. Znači šta, izvinite, ja kad radim trening, ja mnogo vičem. Znači ima raznih stilova vođenja treninga, ja ga tako vodim. Ajmo da vidimo raspored. Linija bekova, ne vidim da ste njih. Pa aj. Dva defanzivna. Ili malo. Ajmo na liniju. Dobro. Špicevi, još gore. Atenta bekovi još iza. Dobro, malo uđe u lutu. Ide da bude. Ovo je komandant ove odbrane, ovo nam je komandant odbrane, on će davati savete svojim saigračima šta da rade, ako nešto ne valja, znamo ko je krivac. Šalim se. Idemo. Jasni. Ako ide, ovdje otvorena, mora da je ovdje, gleda njega i analizira šta se dešava. Dobro. I tamo na liniju. Daj mi loptu. Na liniju. Evo, pogledajte 6 belih napadača. Sad ćemo samo lagano da vidimo šta mora da uradi naš blok 6. Kad otvaraš out liniju i nalaziš se između lopte. Ovo je tvoja distanca. Daleko. Moramo da smo sada za odbranu
jako je bitno donošenje odluka. Donošenje odluka njegovu, jer on mora da podeli pažnju. On ima dva zadatka. Jedna je da obezbedi njega, druga markira njega. Znači, ne sme da dođe previše ovamo, ne sme previše tamo. Overili smo, dobro, Tisca, evo ga. Evo vidimo kako izgleda naš defanzivni blok kad je lopta ovdje. Idemo nazad, osnovni raspored. Komadante, ova dvojica moraju u liniji s***ma. On je ispred njega i to liči na bok. Ako nema od tabe. I sada, ako je lopta ovde, krenu pritisak. Dođi. Okreni mu jednu stranu, najčešće tamo. On je dođe. I sada, ako nam je odbrana ostala tamo, gruba greška. Dakle, odbrana izlazi, zadržava distancu koju ima, ajde. Dobro, izađi još malo, komandante. Dobro. Evo ga, izašli smo, imamo opet tu. Idemo nazad, osnovni raspored. I sada, protivnik menja težište napada. Da imamo levi bek, koliko ćeš brzo da odeš tamo u pritisak. Ajde vidimo. Dobro, da vidimo raspored. Malo si bliže. Pa moraš njega da obezbeđuješ. Liniju da imaš. Daj mi loptu. Osnovna pozicija. I sada dolazimo do nečeg novog, a to se zove, Englezi kažu double team, mi kažemo udvajanje. Dakle, ako je centralni napadač došao u sred lopte, stani. Imamo napad sa dve strane. Znači imamo njega koji napada, okrenu stranu, znamo kako četvorka i dolaziš zajedno sa njim, odlično, ti si tu da sprečiš pas na bok ili povrat. Ovo nam je bitno. Dobro, daj mi loptu. Sada, nećemo da igram. Ako odbrati loptu, ovo je slobodna zona u koju dolazi jedan od njihove četvorice napadača, uzima loptu i kreće u napad. Znači, hoćemo, kad odbrana oduzme loptu, što pre da odigra pas u napred, neko da se vrati, da im olakšamo i da naprave napad. Dobro? Ajde vidimo. Igra! Tako je. Dobro? Tako je. Ajmo jedan! Ideš napad, 4-4, 4-4, ideš napad. Dobro, lopta meni. Dali smo četvorici da napadaju, brzo su izgubili loptu. Znači, u ovoj igri, ovo je primarno polje igre. Šta nam radi ova šestorica? Ovo je sekundarno, ali bitno da ako dođu posled lopte, odigraju napadačima, da oni mogu da napadnu. Jel možemo dalje? Igra! Pritisak! Tako je. Ne ide u slobodnu zonu, ostaje tu. Ajmo, pomeraj! Pritisak! Ajmo, plavi! U zonu! Bravo! Ideš! Ajmo! Jako lepo! Super ste odigrali! Uspešno sve odrađeno. Znači, podelili smo uloge. Šestorica se brane. Hoćemo da vidimo kako nam defanzivni blok od 6 deluje i kako može brzo da loptu napred. Odlično. Osnovni raspored. Igra! Ajmo!
Ajmo! Ajmo dalje, ajmo dalje! Pritisak, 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 bravo! Pritisak, bravo, ajmo plavi! Ovo ste super uradili. Ideš plavi. Ideš napad. Odlično! Odlično, dobro. Dobro, evo lopta. Šestorka, ako nastavite ovako, genije. Jako dobro ide. Ajde vidimo, pojavi se neki špic. Sad tekaj. Daj mi loptu. Vrati se. Eno, za njim! Duvaj mu ovo. Ma duvaj mu. Nema šanse da on ode, a ti... Vrati se nazad. Dođi špic! Dođi! Aj sad! Bravo! Ajmo pritisak! Ajmo, gazi! Golman! Zona! Bravo! Ide plava! Tako je! Bravo! Evo lopta! Daj mi. Dobro, vidjeli smo da šestorica rade izvanredno. Ajde da vidimo, pravit ćemo 5 napada. Da vidimo od 5 napada koliko će beli uspjeti da postignu golova ili plavi da oduzmu loptu i loptu u srednju zonu. Napad broj 1! Ajmo! Bravo, daj mu! Ide! Tako je! Bravo plavi! Evo lopta, 1 za plave. Raspored osnovni. Da vidimo. Napad broj 2! Pritisak! Ne vraćaj se u slobodnu zonu! Pritisak! Izašla, evo je kod mene, 2 napada, 0 golova, 1-0 za plave. Osnovni raspored. Komadante, pa rasporedi ekipu, da vidimo distance, vidimo da smo dobro stali. Jesi im rekao? Si zadovoljan? Jesi? Dobro. Napad broj 3! Ajmo! Igra prava! Pritisak! Pomeraj! Pritisak! Bravo! Ajmo, plavi! Ajmo! Tako je! Slobodna zona! Ide dalje! Tako je! Završi! Dobro, lopta meni. Evo kod mene. Koliko smo imali napada? Napad broj 4. Komadante, rasporedi ekipu, komadante. Distance. Osnovni položaj. Igra! Ja sam pogrešio. Daj mi loptu. Ovo je trapavi trener. Ja sam pogrešio. Raspored. Dođi špic. Dobro, nećeš ispred njih. Bravo. Pritisak. Dobro, gotova. Daj mi 5. napad. Pravite se super. Ovo za sad je odlično. Napad broj 5. Ajmo. Idemo, pritisak. Voda. Super ste odradili. Bravo plavi. Bravo Bloko često. Sad ne znam da li ste primetili. Ovdje kad sam odigrao, kad je špic došao i došao je toliko duboko da je bio čak ispred veznih igrača.
U tom trenutku centralni bek ne ide ispred njih i dobro je uradio. To je komandant bio, dobro je uradio. On je ostao tamo. Znači, ako se špic povuče toliko duboko, onda je to zadatak defanzivnih veznih da tu prave pritisak, a on organizuje i komand. Dobro. Idemo na sledeću. Dobro, ne znam da ćemo imati vremena na kraju malo da pričamo, ja vam pokazujem moje ideje i ono što sam već rekao, kad sam radio 2-2, ovo je moj način, ovo je kako ja radim i ovo nije zakon. To je samo jedan od načina kako neki trener radi fazu odbrane. Ja sam ovo radio, počeo sam radim kao trener 1984. Verovali ili više sam ovih stvari uradio kad sam bio tehnički direktor Federacije Singapura od 2018. do 2015. I mnogo mojih radova, ako ti dozvolite malu reklamu, nalazi se na mom YouTube kanalu Slobodan Pavković. Ajmo dalje, 8-8. Idemo. Daj mi samo loptu. Idemo osnovni raspored. Za ovo što radimo, jako je važan osnovni raspored. Mi zahtevamo od napadača, znači imat ćemo sad 8 napadača, da po dubini razmak između njega, koji je kao levi bek, 30 metara. Znači dubina je 30 metara, širina je naravno maksimalna, a vidite raspored našeg defanzivnog bloka. Dakle, taj početak vežbe, odnosno poziciona igra o kojoj se malo vodi računa, je jako bitna. Da vidimo. Stavi. Dobro. Znači, opet idemo isto. Sada dolazimo do najnovijeg momenta. Ako je levi bočni u posedu lopte, pritisak, znaš koji ti je položaj, sprečavaš povratni pas, boksin, ja ne znam kako da naš, i stavili smo ga odnosno sprečili pasove, povratni pas i pasove po širini. Dakle, to nam je, daj mi loptu, idemo nazad. Dobro. I samo da ne zaboravimo, znači imamo box-in, ali istovremeno, ono što smo već uradili u 6, komandanti izašli pritisak, pravim udvajanje, pokušavamo udvojiti, da oduzmemo loptu, dobro? Ajmo da vidimo malo. Ide sada igra, ima napadača, ako dobijemo loptu, ajde da vidimo. Box-in! Box-in! Bravo! Komandante, daj ga! Idemo dvojka. Davaj! Završavaj! Daj ga! Ako je dobro. Evo je lopta. 8 napadača. Očekujemo više od vas. 8-8 je super situacija. Ajde vidimo, pritisak! Dobro, sačekaj, daj mi loptu. Idemo osnovni raspored. Stani tu. Dobro. I sada imamo taj novi moment. Ako je lopta kod njega, ovo se zove strong side of the field, dođi. Znači ovo je površina terena koju moramo da pokrijemo.
ako on ulazi u pritisak, ako on nije napravio striktnu markaciju, onda ovaj pritisak je ni za što. Znači, striktna markacija, komandant je tu, dobro, napravimo i tu, znači on je tu, napravimo drugu liniju, izađemo malo. Pomeri se još, dobro, dobro. Znači, ovo je prostor koji moramo da pokrijemo našom pozicijom. Ako oni vraćaju na drugu stranu, mi ćemo stići to da odradimo. Daj mi loptu. Osnovni položaj. Dobro. Ajde da vidimo! Strong side! Ajmo pritisak! Ajmo bliže! Pomeraj! Tako je, bravo! Evo je slobodna zona! Evo je! Ideš! Zgazi! Bravo! Wow, super! Dobro! Osnovni raspored! Dobro! Ajde da idemo tamo! Izađi! Ne vraćaj se u slobodnu zonu! Izađi! Ajmo zona! Ideš! Tako je, završi ga! Bravo! Evo lopta! Znači, ono što sad vidimo, ako principi koje smo pokušali da objasnimo nisu zajedno sa brzinom pritiska, sa agresijom, sa snagom, onda su principi jalovi. Ova naša odbrana je počela da radi od kad su igrali 4, pa 6, pa 8, da krajnje ozbiljno i profesionalno. Ajmo da vidimo. Nema šutonu. Osnovni raspored. Igra! Tako je! Boksin! Evo ga! Bravo, u zonu! Bravo! Igra! Mora brže! 2-2! Dobro, evo je lopta. Plavi radite kao velemajstor. Zauzmi položaj. Uzmi osnovni položaj. Beli raširi. Da vidimo. Ajmo, Beli! Ajmo! Agresija! Izađi! Centra! Morao si izaći! Ajmo! Izlaziš, tako je! Evo je! 2-2! Bravo! Dobro! Ja se bojim da nastavim dobro da ne pokvare. Ajmo malo vode da mi namestimo za 10-10. Ajmo. Aj meni, ja ću namestiti napadače. Aj meni za napadače. Sklanjamo! Gol!
Dobro je, dobro je ovo. Dobro je, dobro. Dobro je. Samo... Da. Da, malo, samo malo gore, samo 2 koraka. Samo da vam dam par informacija pre nego što počnemo. Dakle, sve što smo do sada radili smo zbog ovoga. Idemo 2 bloka, ofanzivni blok na belim kapicama, ofanzivni blok na crvenim, blok, i tako svi u bloku prate svoje zadatke. Samo da neke ovo što ja radim je kako ja vidim i kako ja mislim. I niko ne može da misli isto tako. Dakle, ovo je jedan pokaz jednog shvatanja igre. Ako možete nešto da uzmete od ovoga, bit će fenomenalno. Ako možete na osnovu ovoga nešto da nadgradite, i to je dobro. Ili bar da vas podstakne na razmišljanje da usavršite ono što ste do sada radili. Idemo blok na blok. Daj mi jednu. I daj tamo golman na loptu. Dobro. Dobro. Ovu vežbu ja zovem druga lopta i sada dolazimo na moment klizanja i pritiska. Znači, ekipa kliza u odnosu na poziciju lopte u liniji bekova. Kad ja odigram loptu na jednog od igrača, to je signal za pritisak i tada počinje borba. Dobro. Pozicije imamo. Ajmo. Klizi. Držimo samo razmak. Ne daj loptu, daj mi loptu. Držimo razmak i oblik. Samo klizimo. Držimo. Evo je! Loptu, daj mi loptu. Levi bek, pa gde si? Daj mi loptu. Pa džabe je pritisak, a ti kaskaš tamo i oni... Ovo kad ja odigram loptu, pa to je erupcija. To je rat. Nemoj da mi cupkaš tamo. Ajmo, Beli. Komandante, drži oblik. Drži oblik. Ej, drži liniju. Ajmo. Vidimo. Davi. Ajmo. Davi, ajde. Nastavi. Davi.
loptu. Osnovni raspored. Raspored. Klizimo, klizimo! Ajde da vidim! Ajde! Ajde! Davi ga! Davi ga! Davi ga! Igraš napad! Igraš napad! Igraš napad! Bravo! Ej, izađi! Dobro! Plavi! Bravo, plavi! Super! Dobro! Kad počne nema milosti! Nema... Vrati se u osnovni položaj. Ide Bela! Bela! Klizimo! Klizimo! Ćemo se... Držimo zajedno! Evo je! Sačekaj! Sačekaj! Stani tamo. Ajde loptu. Sada, ovo je jako bitno. Postoji organizacija i jasni zadaci. Ako je lopta kod levog beka, on je taj koji počinje pritisak, on markira. Ako je lopta ovde, centralni vezni, pravimo oblik, sužavamo. Ako on ne izađe, mi smo već u problemu. Jer ako je on došao tu, a on je ostao tamo, ovde sve zvrji prazno, tamo smo se zgusnuli i već smo u problemu. Dobro, daj mi. Ajmo ponovo bekovi. Ajmo ponovo bekovi. Klizimo. Zajedno. Drži distancu. Klizimo zajedno. Evo je! Tako je! Davi ga! Napad! Dobro, izašla. Znači, imamo jasne zadatke u našem organizovanom bloku ko gde pravi pritisak. I to mora se prati poštuje. Inače, od našeg bloka nema ni B. Zauzmi pozicije. Ajmo bekovi. Idemo, klizimo, držimo. Klizimo. Evo je! Bravo, komandante! Ajmo napad! Ajmo, Davi! Meni, stop, pred. Osnovni pred. Osnovni raspored. Ajmo još jednom. Ajmo. Izimo. Imamo, tako je, bravo, pričaj. Tako je, pričaj, tako je. I levi bek. Davi ga. Napad. Odlično. Znači, videli smo principe. I sada, komandante, oni počinju napad. Ti ćeš dati znak da kreće u pritisak. Znači, ja sam sad sa strane, treneri gledaju sa strane, da vide vašu odluku kad je dobro da se krene na pritisak. Igraj, golmane! Golmane, igraj! Da vidi. Dobro. Tako je. Davi sada. Davi. Ajde.
U kojem je znak za presing na bok. To je bilo super. Igra golman. Pomera i čekaj. Pomera i čekaj. Pomera i čekaj. Bravo, bravo. Plavi. Bravo odbran. Radite. Još jednom. Igra. Komandante. Krenulo, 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 krenulo. Ajmo, ajmo, davi ga, davi ga. Bravo, bravo, jedan napad, pravi. Dobro. Beli uzet loptu, dobro. Mene, evo kod mene. Znači, bez brzine, intenziteta i borbenost, bolje da ne govorimo o principima odbrane. Ko pritiska, ko čuva, kako na overlap, to onda prosto... Odbrana mora da je snažna, brza i agresivna. To je broj jedan. Evo sad, da igre 5 minuta. I ne biti... Ajmo igra! Igra! Slobodna igra! Dobro, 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 tako je, tako je. Tako je. Tako je, to je... Fino, ideš. Tako je. Odlična. Evo ga. Bravo. Bravo. Igra Bela. Vraćaj, nemaš dovoljno igrača, vraćaj. Fino, daš mu, idemo. Vrati, organizuj, širi, plati. Dobro. Bravo! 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 Odlično! Ili polaziš sa centra, prava igra. Polaziš sa centra, vraćaj se. Vraćaj, pravi, Beli sa centra. Dobili ste gol, to je pravilo igre. Blok! Blok! Tako je! Druži blok! Ajmo, krenulo, ajmo! Tako je, tvoje! Tako je! Out pravi! Igra.
Dobro. Tako je. Bravo. Bravo. Faul, faul. Evo je faul. Daj mu loptu faul da izvede. Tako je. Tako je. Širi plavi. Tako je. Dobro, dobro, dobro. Dobro. Igra, igra! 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 Pokupi kapice, lopte, dođemo svi ovamo. Kupi sve i dođemo. To. Dođite svi ovamo, igrači, treneri, dođemo ovamo. Ovde, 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 svi smo ovde, igrači. Ajmo, treneri! Tamo se okrenite svi. Tamo se okrenite. Dobro. Završili smo danas. Što sam imao, hoću da vam kažem, ako je danas nešto valjalo i ako vam se nešto danas dopalo, to je zahvaljujući ovim momcima koji imaju izvanrednu disciplinu i želju da uče. Ako postoji disciplina i želja za učenjem, onda postoji šansa da se uradi nešto lepo. Hvaljujem u moje ime, puno vam hvala, molim da im se i vi zahvalite.